Dobar dan, spasite me jednom dobrom kafom. Dobar dan. Kao i obično. Da, molim vas, znate već. Izvolite, sveže skuvana. Predivno miriše. Koliko sam dužna? Isto kao i uvek. Izvolite. Hvala vam. Uživajte i navratite opet. Doviđenja. Prijatan dan. Takođe. Vidimo se. Izvinite, da li ovaj autobus ide do centra? Ide, ali ne baš do samog centra. Gde treba da izađem? Kod glavne pošte, odatle vam je sve blizu. Izvinite, Da, nisam valjda već prošla centar. ne, sledeća je, niste ga promašili. Ovde. Da, ovde. Izvinite. Gde je centar? Tamo pravo. Daleko je. Nije daleko. Koliko minuta? 10 minuta. Peške. Pravo pa levo. Kod semafora. Preko puta. Tamo je. Razumem. Hvala lepo. Hvala još jednom. Nema na čemu. Srećno. Prijatan dan. Ćao, Marija. Sećaš se da si mi rekla da si našla dobru radnju? Naravno, sećam se. Jesi sada u centru? Da, upravo sam tu i htela bih da je pronađem. Možeš li mi objasniti gde se nalazi? Naravno. Idi pravo dok ne vidiš veliku fontanu. Dobro, fontana. Posle toga skreni desno i doći ćeš do raskrsnice. U redu. Na toj raskrsnici pređi ulicu i prvi lokal levo je ta radnja. Super, hvala ti puno. Nema na čemu, javi mi kako ti se svidela. Izvinite, mogu li da vam postavim jedno pitanje? Naravno, izvolite. Imate li veličinu malo veću? Mislim da imamo. Samo trenutak. Mogu li da probam ovu jaknu? Naravno. Kabina je tamo. Hvala. Kako vam stoji? Odlično mi stoji, baš ono što mi treba. Koliko košta? Košta 3000 dinara. Da li je to konačna cena? Da, ali danas imamo popust od 50%. Super, uzimam je. Karticom ili gotovinom? Karticom, molim. Izvolite račun. Hvala vam puno. Prijatan dan. Takođe, doviđenja. Jesi pronašla radnju? Jesam i kupila sam prelepu jaknu. Stvarno, super. Da, i još je bila na sniženju, platila sam je u pola cene. Fenomenalno. Baš mi je drago zbog tebe. I meni. Hvala ti na preporuci. Nema na čemu, uživaj u jakni. Ne, nisam kupila sebi, uzela sam poklon za muža. Stvarno, Da, nadam se da će mu se svideti. kakva je jakna. Mislim da je baš po njegovom ukusu, on voli takve jakne. Dolaziš li na kafu? Volela bih, ali prvo moram da kupim namirnice. Za šta ti trebaju? Spremam prazničnu večeru večeras. Aha, znači imaš puno posla. Da, idem sada u prodavnicu pa se čujemo kasnije. U redu, javi mi kad završiš. Hoću, vidimo se. Izvinite, možete li da mi pomognete? Naravno, izvolite. Gde mogu da nađem maslinovo ulje? Tamo, u 3. redu levo. Da li je ovo maslinovo ulje iz Grčke? Jeste, uvozi se direktno odatle. A koje je bolje, ovo ili ono domaće? Ovo iz Grčke je kvalitetnije, ali je skuplje. U redu, onda ću uzeti ovo. Izvinite, možete li mi reći šta ovo sadrži? Naravno. Bez šećera je i bez glutena. A koliko dugo može da stoji otvoreno?
Oko 3 dana u frižideru. Dobro, onda ću uzeti 2. Nisam sigurna da li je ovo sveže. Razumem. Mogu vam preporučiti ovo drugo. Da li je to kvalitetnije? Jeste, i često ga kupuju. U redu, onda ću uzeti to. Tražim nešto što nije previše slano. U tom slučaju preporučujem ovaj proizvod. Da li sadrži aditive ili konzervanse? Ne, sastojci su potpuno prirodni. Odlično, to mi odgovara. Razmišljam između ova 2 proizvoda, ali nisam sigurna koji da izaberem. Razlika je u tome što je ovaj bez laktoze, a onaj je organski. Ako uzmem ovaj bez laktoze, da li ću izgubiti na kvalitetu? Ne, kvalitet je isti, samo je prilagođen drugačijim potrebama. U tom slučaju uzet ću ovaj. Da li ste sve pronašli? Jesam, hvala. Da li želite kese? Da, jednu veću i jednu manju. Ukupno je 4850 dinara. Može karticom? Naravno. Da li vam treba račun? Da, molim vas. Izvolite. Prijatan dan. Hvala takođe. Sve je prošlo odlično. Drago mi je. Snalazim se sve bolje. Vidimo se uskoro. Prijatno veče.